Ciao Draghiz. Io Zacantù. Ciao Zekari. Ciao, ciao. Došao sam da te vidim. Došao sam da ti pomognem. No, ajde, ostavi taj telefon. Ajde, ostavi taj telefon više. Da. Ajde, prestani da se praviš da me slušaš i da me ignorišeš, nego ostavi taj mobil. Da. Tebi pomoći nema, u tebe je ušlo neko zlo. Ajde, ostavi taj telefon. Večito kad dođem kod tebe, ti drkaš taj telefon. Može. Kretenu! Ostavi više taj mobilni telefon kad ti govorim. Upravo si. Govnaru jedan, ostavi više taj mobilni kad ti govorim. Kad dođem kod tebe, hoću da pričam sa tobom, a ne da drkaš taj telefon. Kad god dođem kod tebe, ti drkaš taj telefon. Ajde, ostavi taj telefon više! Ja tebe. Govnaru jedan smrdljivi, ostavi taj mobilni! Eno, mačka ti je skočila u WC šolju. Dobra je mačka. Eno, gori ti nešto u kuhinji, čoveče! Kuhinja, idi slobodno. Moram nešto da ti kažem. Spavao sam ti sa Dragicom. Matori, imaš punjač kod sebe.